Julijane, čije reče da je ono Brnjo? Brnjo je ovi momci iz sela, Jaša i Marko. Jaša prijašnji Marko. Vlasnici Čadonje, ovo je drugi bik, Čadonja je bio prvi. Ovo je skupo od Mustafe Čovosića, Senjak, dosta bez poraza. Momci su ono, evo viš tamo zovedan od njih. Evo tamo dao intervju, ne mojmo prekidati. Ne treba, evo. Ako ću mogu ja odrištali, kad ćete ga vi staviti ako odište dole? Pa treba, je li uključena struja? Pa neće se onda zajebavati šta. Ovom su onaj... Moja je paškina škola, hoće je pobost sa svakim, nije problem. Dobri momci. Dobri momci. To je bitno, znači... Mladi momci ušli u ovaj sport, napravili još malo štalice za dva bika. Posušje. Brnju. Neka kulišu previše. Jede. Vira. Ljut je malo, sprema. S kim je bovo ove godine on? Bojo u Osoju sa onim, sa Popajom. I u Čane je bojo sa... Iz Dalmacije, sa Dovučovni, sa Barana. Nema više ništa dogovorno, nema, zimce. Nema. Oni mogu, njihov je dosta, mogu dobro spreman. Oni tu ga drže dosta vani i oni pouštaju njih trojica na jednog bika. A ja sam dol na četiri, ne ide. A trebaš tražiti radnika. A ne, znaš šta je, ne mogu da naći radnika. Arena Brnje. Imamo na dvojice, jel? Ja, ali svi se zaposlili, jebi ga.